Dobroveče, večera smo ovde sa Nikola Kojom i upravo smo videli film Stado. Nikola, možete li nam reći par reći o filmu i kako je bilo? Pa bilo je divno, publika je divno primila film, što me jako raduje. Stigli smo u zadnji čas, pošto smo imali nekih problema sa avionom u Vancouveru, ali smo bukvalno na zadnji minut filma došli i jako sam srećan zbog toga jer smo ovaj mi odložili turneju u maju kad je trebalo zbog premora i zbog nekih raznih stvari. Tako da se jako radujem da smo stigli u Toronto, napokon. Takođe, vi ste režisar u ovom filmu. Kako je bilo iskustvo biti i producent i režisar ovog puta? Pa, ja u principu već dugo režiram, dugo ne režiram reklame, neke kratke filmove i tako dalje, tako da nije to, nije mi stran posao, ali je bilo jako nezgodno u isto vreme raditi tri posla i producirati, i režirati, i igrati jednu od glavnih uloga, tako da je to na sebi više neću nikad prirediti, čini mi se. Pa šta više sebe smatrate sada kao glumcem, sa režiserom? Pa ja sam pre svega glumac već 36-7 godina, tako da glumac naravno, ali volim i da režiram, evidentno. Kako ste birali glumce za ovaj projekat, za ovaj film? Pa, uglavnom su to moji prijatelji. Mislim, ljudi koje ja poznajem dugi niz godina, sa kojima se družim, koji su vrhunski glumci, koji znam ko šta može, koliko može i dosta mi je u suštini bilo lako raditi sa njima. To je, znam tačno, pošto sam ja i lopov i policajac i sa ove strane kamere i sa one strane, znam ko radi dobro u drugom dublu, u trećem, u petom, desetom, tako da nije bilo nekih naročitih problema sve u svemu. I kakva je bila dinamika na setu, na snimanju? Bilo veselo? Pa bilo je. Radili smo veselo, vidi se, mislim se u filmu osjeća ta neka pozitivna energija koju smo imali. Nismo radili dugo, nikad nismo radili overtime. Jedino što je meni bilo naravno najteže u svemu tome da izdržim, da držim u glavi scenariju, da držim u glavi svaku emotivnu liniju svakog lika, fotografije, a usput sam morao i da vidim da li su svi zadovoljni sa hranom koju dobije, uslovima, honorarima i tako dalje. A jel možete da nam kažete malo o nekim budućim projektima koje planirate da radite? Pa ja pre svega guram jedan veliki regionalni projekat, ja ga zovem regionalni, tako sad zovu Staru Jugoslaviju regija. To je serija koja se zove Klasa, iz koje je nastao ovaj film praktično i to je nešto što mene ispunjava, što treba da se radi 4-5 sezona. Takođe guram jedan film koji se zove Hotel, mislim radni naslove, pošto ima puno filmova koji su se zvali Hotel. Vidjet ćemo kako će na kraju ispasti, to ću ja režirati, nadam se, početkom sledeće godine. I to je to za sad. Pa divno. A kakvi su utisci, znam da ste tek sad stigli u Toronto, ali bili ste i ranije, kakvi su utisci u Toronto? Pa ja se uvek i obradujem ovde kad dođem i rastužim, pošto, kao što rekao u sali, kad vidim ovoliko lepog i pametnog obrazovnog sveta, bude mi teško što vi niste tamo. Možda bi nam bilo bolje i lakše, možda bi neke stvari promenili na bolje da ste svi vi tamo, ali potpuno vas razumem. I ja bi da mogu. Ništa, hvala vam puno i želim vam svu sreću u svemu.